Pogledajte na njegove planine i moj dom od inata dalekuje. Puštajte me da ja vidim svetlinata, sunce da dene silno neka sveta i pticite da se vratat na jug. Ne barajte vino, единствено što možda gleda iz srca, sova zaboravite. Možda bilo to pokretanje, crveno vino, crvene znamenja, crveno vino, naših crvenih znamenja. A sigurno ne su neke toga podsvetite, ne su zvijezda što sjaje po nogite. Ovo čas čustva